Poštovani Saša, zanima me šta doktor Petrović misli o tehnikama gladovanja u svrhu terapije i izlečenja bolesti koje opisuju neki ruski autori kao što je Malahov i šta misli o, ovo smo imali, urinoterapiji, kvistiranju urinu i pijenju isto. Ko pije urinu? Pije urinu. Ja ne preporučujem knjige od Malahova, ima tu dobrih stvari, ali ima okultnih stvari i strašnih, tako da ne preporučujem knjige od Malahova, preporučujem knjige sa sajta zakonizdravlja.com. Kad je čovjek teško bolestan, on izgubi apetit i onda je potrebna jedna vrsta gladovanja da bude na ceđenim sokovima, na čajevima, na vodi. Inače, ja ne preporučujem da čovjek čisti organizam tako što će da gladuje. Znači, postoje razne tehnike koje ja smatram da su fanatične, čovjek treba da se hrani, treba da jede i kad je bolestan. Kod teških obolenja čovjek jednostavno izgubi apetit, što je normalno, jer organizam hoće da energiju koristi za rad imunog sistema, za borbu protiv unutrašnjih agresora. I onda čovjek izgubi apetit i onda čovjek treba da legne i da odmara, da ne troši energiju, da maksimalno smanji potrošnju energije, na šetnje, na ovo, na ono, već da odmara da bi ovaj otac, da bi ovaj oboleli mogao da bi njegovo obolelo telo moglo da energiju koristi za borbu protiv neprijatelja, znači njegov imunni sistem da bi mogao to da koristi, tu energiju tela. Tako da ja, može čovjek, ako hoće da uzme, ima ljudi koji uzmu pa gladuju, čisto hoće da očisti organizam, pa 30-40 dana bude samo na ceđenim sokovima, pije 2 do 4 litra soka dnevno. Šagarepa, cekla, jabuka. Ko hoće, nek se čisti tako, ja to ne upražnjavam. Tako da ja preporučujem ljudima koji nemaju nikakve zdravstvene tegobe da koriguju navike i organizam će sam da se očisti. Znači, korigujte navike, čistite. Kroz zdrav život organizam će se čisti. Organizam ima mehanizme da se čisti. Možete da uključite neke preparate, tinkture, lekovito bilje, da ubrzate proces čišćenja. Tako da, možete da budete na sokovima ako hoćete. 5 dana budete samo na ceđenim sokovima. Možete i više. Možete i jedan dan, dva. Možete da kombinujete čvrstu hranu i sokove. Ali to gladovanje i ja to ne preporučujem.